evo dan pre Veliki petak, kada farbamo jaje, kada se sve više pripremamo za Uskrs. U goste nam dolazi jedna zaista divna, lepa glumica, lepša ne može biti, Milina kad se gleda, naravno i kad se sluša. Tako da, bila je već kod nas, a sada je odlučila da napravi nešto posno, dakle nešto što možete sutra vi da pripremite za Veliki petak. Dakle, pošto je posna trpeza u pitanju, evo vam ideje. Nadam se da ćete naći neku ribu, pa ako baš ne bude losos, bilo koja će biti dobra. Sa nama je Isidora Građanin. Isidora, zamisli da je ovo najveća pauza na svetu. Kako ne pozamišljam već. Jer bio bi sigurno i oni koji nas sada gledaju sigurno to rade. Mua, mua, mua. Ja kao, evo, žensko, ne mogu da odvojim pogled i od tvoje lica, ni od tvog stasa, zaista predivno izgledaš. Hvala također, zaista. Kako si? Dobro, hvala Bogu dobro. Očekujem ovaj praznik koji zaista obožavam. Sad vidjet ćemo kako ćemo ga proslaviti, ali bitno da je tu porodica, da je sve kako treba, tako da. Tako, da smo trenutno živi i zdravi, pa eto. Da smo samo živi i zdravi. Da, da. Sada trenutno pretpostavljam ne snimaš ništa, sve je stalo, ali će se vratiti pa ćemo se pričati o tome gdje sve ljudi mogu da te gledaju uživo, a u seriji mogu i dok se emituje. Da, pa sad, hvala Bogu, postoje i kanali koji mogu da se vrate i sadržaj na internetu, tako da mislim da je sad, što se toga tiče, barem to sam ja recimo otkrila sad u ovom vremenu. Svemu ovome, da. Svemu ovome, da zaista sav taj sadržaj koji nekad nisam imala vremena da ga pretražim i to, sad ga gledam i uživam u njemu i mislim da je za mene bar to jedna od pozitivnih stvari. Stvari, da. Pa i vidim da su ljudi već dosta i zasitili informacije i nekako već im fali prostora da se malo osveže na neki način i da mnogi pribjegavaju upravo tome da traže onaj sadržaj koji ih čisti na neki način. Pa jeste, da. Pa to je, sad stvarno ima mnogo opcija. Može da se radi neki kurs, recimo online, da se uči neki jezik ili neka nova veština ili tako nešto. Eto, razmišljala na tu temu da krenem neki jezik da učim. Eto, koji bi te zanimao, na primjer? Pa hoće francuski ponovo da krenem da učim. Ponovo? Učila si francuski? Pa učila sam ga u osnovnoj školi i eto, posle sam u srednjoj učila španski pošto sam išla u filološku i eto, francuski mi je ostala baš želja da ga učim. Eto. Pošto je sutra Veliki petak, ti si odlučila da nam praviš nešto posno, naravno. Hoćemo onda u kuhinju. Apsolutno. Ajdemo. Isidora, mi je sad žao što ne možemo sve vrijeme da budemo ispred, ljudi mogu stalno da te vide tako celu kompletu, ali šta da radimo? Hvala ti mnogo još jedan put, tako je. Tu. Ovdje su rukavice, moramo da poštujemo sve ove propise. Evo, trudimo se svi zaista. Jest. Da vidimo šta si ti to nama pripremila. E, sad ovdje imamo filete lososa, pravimo pitu sa lososom i sa spanaćem. Ja, recimo, baš obožavam lososa, stvarno volim da ga jedem, ali ne jedem ga toliko često, prosto jer ima masna riba, ali je izuzetno zdrava. Tako da sad ćemo napravimo jednu pitu. Dobro. Pre svega treba da ovo testo, da ga razvaljamo. To je ono kupovno testo, ali tako? Da, to je kupovno lisnato testo jeste. Njega treba sada da razvaljamo. Dobro, onda ćemo u sveri puniti, pravit ćeš neki rolat. Jeste, jeste. Da, treba da ti uključim rer, uključena je. Da, rerna treba da se uključi na 180 stepeni. Sve si ti već tu skockala. Eto, taman dok to radiš, da te pitam inače gde ljudi mogu da te gledaju u kojim serijama. Pa igrala sam sad pored ovih serija koje su izašle, dakle, Junaci našeg doba koja je bila sad već prošle godine. Igrala sam i u seriji Crveni mesec. Tako da, završila sam s tim snimanjima, s tim što bi Junaci našeg doba trebalo da krenu opet da se snimaju na leto. Nove epizode. Nove epizode, tako je druga sezona i ja se iskreno nadam da će to biti i dalje da stoji to. Sad vidjet ćemo prema tome. Takođe, igrala sam u Ubicama mog oca u trećoj, četvrtoj sezoni i evo u ovoj sad novoj koja bi se trebala na leto da se snima. Sad isto vidjet ćemo šta će biti od toga. I također treba dva filma koja sam snimala prošle godine da izađu u decembru. Najverovatnije ove godine. Tako da bila je posla. Baš ti je bila plodna godina. Hvala Bogu, jeste. Da. Smemo da znamo te filmove koji će biti u decembru, kako se zovu ili još ima neki radni naziv? Jedan od njih se zove Ključ, a drugi se zove Ne igraj na Engleze. Eto, to su ta neka... Kao po predstavi isto? Po predstavi, jeste. Bukvalno je ista glumačka podela. Da, i po predstavi se radi.
urađen je kao road movie, zanimljiv je onako. I nema mnogo likova, ali čini mi se da je neki, onako, kao da je neobičan film. Mislim, nije baš, da kažem, ono, komercijalan u potpunosti, već je malo žanrovski drugačiji, zanimljiv. A dobro, ljudi su zaista volili predstavu, ja se nadam da će pohrliti kada dođe vreme i bioskope, da. E, dok smo se mi tu raspričali oko posla, ti si to sve već istanjila dobro. Jesu ovo istanjila. Da, ne, moram priznati da i dalje nisam neka vrsna govorica kao što nisam ni bila prošli put. Nema veze, snalaziš li šta te briga. Evo, treći put će sigurno učiti. Ne moraš. Možda ne moraju svi da budu vrsni kuvari. Gde to piše? Slažem se, upravo si. Upravo si. Hvala ti što tako misliš. Pa naravno da mislim. Možemo sad svi sve. Tako je. Sada treba, imamo 200 grama ovog baby spanaća. Treba da ga ovde raspodelimo u središtu. Dobro. Znači, nisi ga pre toga ništa obarila, znači takav kakav je. Ne, samo, da, samo ovako. Baby spanać ide u sredini. Baby spanać, da. Tako je. On ide ovde i obožavam spanać, na primjer. Voliš? Da, baš ga volim. Tako da, mislim, dobro je što je to neka zdrava hrana, opet može da se napravi da bude baš ukusno. Svakako. E sad, losos uzela si koliko pačića? Da, losos sam, uzela sam dva fileta, oni idu na jednu stranu. Sad ćemo da stavimo malo bibera. Preko, dobro. Preko, tako je. I da stavim malo soli. Ovi možemo i ovde dok se još ne stavi, tako je. Idemo sad da stavimo malo soli. Soli preko. Tako je. I tamo i vamo. I ovde i ovde. To je proizvoljno, sad kako svako voli. Zatim ovo je beli luk. Sad znamo da je beli luk potreban svakom jelu. I tekako. Može u prahu, sad ako nemamo u prahu, možda možemo da stavimo i svež? Pa može, da, svakako. Ko voli, kao kako voli. I ko šta ima trenutno danas. I šta ima, da. Ja volim i svež. Beli luk volim stvarno u svakom obliku. Voliš? Da, jako. I sad mogu i da ga jedem kad sam kod kuće. Koliko hoćeš. Eto. E, tako je, to je to. E, sada idemo na sljedeći korak, a to je pesto. Pesto ćemo da stavimo sada preko lososa. Pesto sos ili preko lososa. E sada, ako nemamo recimo sad taj kupovnik, ako možemo sami da smučkamo u kući pesto? Pa evo, ako za pesto ide bosiljak, maslinovo ulje i pinjoli. To je po originalnom receptu. Dobro. A sada ako nemamo pinjole, može da ide neko drugo orašasto voće, na primjer badem ili... Orasi? Orasi, na primjer. I to se samo samiljemo blenderu i to je to. Jeste. E, sad treba da preklopimo cijelu... sve ovo što je unutra. Dobro. Da bismo dobili jednu lepu pitu. Evo ga. To, iz druge strane. Da je dobro ušuškaš u stvari. Da je ušuškamo, da je ovo mi beži malo. Ne važe da je ušuškamo. Evo ga. Inače, s kim budeš za vrijeme Uskrsa? Kako to izgleda kod tebe u kući? Ja uvek budem sa svojom porodicom i familijom. To jest, idem uvek na selo kod babe i dede. Oni žive u Vojvodini. Aha. I uvek budem onda kod bake. Tamo ona napravi lepu gozbu. Mogu misliti kako to kod njih izgleda. Da, ispoštujemo sve običaje. Kucamo se jajima i ja stvarno zaista za Uskrs i Božić, to su mi omiljeni dani, stvarno, baš i uvek ih provodim kod babi i dede na selu sa cijelom porodicom i nekako to su mi najlepši trenuci, stvarno, baš živim za to. Za to. Pa evo, pozdravljamo i sada ovim putem sve tvoje, evo, može u rernu. Hvala. E, peče se. Koliko dugo i na koliko stepeni? Peče se nekih 30 minuta na 180 stepeni. Znači, 30 minuta na 180 stepeni, čekamo, čekamo, čekamo i sad je to tak prošlo i naša lepa Isidora ima već spremnu pitu. Jeste. Posnu. Tada! Od lososa i spanača. Evo je. Bravo, izgleda za sada dobro, vidjet ćemo kako iznutra. Da. Hoćeš ti da sečeš? Hoću. Evo, tu izaberi nož. Važi. Selekcija. Evo, izabrat ću nožić, sad ćemo da isečemo, da vidimo kako je. Može, dole su ti tanjirići. I sad recimo, možda bi mogla da nije vreme posta uz neko kiselo mleko ili uz nešto? Pa, na primer, zašto da ne, jeste, jogurt, kiselo mleko.
ali pošto jeste vreme posta. Ali post je, tako da poštovat ćemo pravilo. Da, eto, za sutrašnji dan možete da napravite, recimo, za ručak ovo, što da ne. Evo, tu su ispod tanjirići. Tanjirići. Želiš da probaš? Kako da ne, naravno da želim. Sutra farbaš jaja, prepostavljam. Jeste, inače to radi baka, ali sada pošto je takva situacija, neću moći da budem sa njom, ja ću to raditi. Dobro. Eto, još nešto da naučim iz ove situacije. Iz ove situacije, da. Evo, izgleda predivno. Kreni se, molim te, ovaj ceo ka tamo da se može lepo snimiti i da se vidi presek. Uf, tako je, puna. Izgleda baš lepo, zato što ima baš dosta ribe i izgleda kao sočno i puno. I sočno i puno. Čekaj, sad ću da uzem biljušku, nož i sve ostalo. A vi isto pravite, probajte, javite nam i evo, možete da nam šaljete i svoje recepte, zajedno se družimo još više u ovo vreme. A sad ću da izvadim Isidora, pa ćemo ti i ja posle da... Da malo to... Guštamo. A, pre toga dođu samo jednom da to još pokažem ovde. Jo... Naša Isidora Građanin u serijima je, pratite, gledajte, uživajte i u glumi i u lepoti. Hvala mnogo. I u receptu koju ćete praviti njenom. I hvala ti mnogo što si me zvala u emisiju, baš stvarno svaki put uživam. Hvala ti, ne zmeraj, imaš malo brašno ovde. Nema veze, nema veze.